мы находим сигнал, проводим его технический анализ, где исходя из данных диаграмм оператор видит, какую помеху и что ему с данным сигналом делать. Данный сигнал добавляется в банк радиоподавления и в дальнейшем по приказу уходит на другую аппаратную, которая уже совершает непосредственно радиоподавление данного объекта. Оператору провести контроль частоты 4470. Есть. Старший лейтенант, на данный момент на частоте 4470 наблюдается работа передачи цифрового сигнала, модуляция не определена. Подавить данную частоту. Есть. Старший лейтенант, частота 4470 на данный момент подавлена. Продолжать ведение контроля на данной частоте. Есть. Моим командиром была поставлена задача проведения контроля и дальнейшего подавления частоты 4470. Проблем с ее исполнением нет, техника работоспособна, экипаж к выполнению таких задач готов. Площадкой для развертывания комплекса «Мурманск-БН» стал бывший аэродром в Кольском районе. С помощью этой системы военные Северного флота ведут радиоразведку и готовы в любой момент, если возникнет такая необходимость, полностью подавить сигнал противника. К примеру, наш корабль обнаружили пилоты вражеского самолета и хотят передать его координаты и другие данные в свой центр управления. Комплекс радиоэлектронной борьбы не позволит это сделать. После соответствующей команды самолет-разведчик мгновенно останется без связи. Диапазон частот от 8 до 12 МГц. К поиску приступить. Есть. Товарищ старший лейтенант, обнаружена работа на частоте 10-100. Вид работы ЧТ. Произвести технический анализ выявленной цели. Есть. Комплекс «Мурманск-БН» поступил на вооружение в декабре прошлого года. По сравнению с предыдущими образцами, скорость поиска цели увеличилась в разы. Для установки комплекса почти нет преград. Практически в любой точке Кольского полуострова можем развернуться, вести работу по применению в соответствии с предназначением. Работает комплекс автономно, питается от мощного надежного дизель-генератора. Техника перехватывает и глушит сигналы на огромном расстоянии. Диапазон действия впечатляет. От 3000 и выше. То есть 100% подавление будет на 3000. Выше 3000 будет уже в зависимости от условий распространения радиоволн, от условий прохождения радиоволны. Отсюда, в принципе, при обнаружении источника радиоизлучения на расстоянии, ну, например, до района Турции, данный комплекс достанет. Военные несут здесь круглосуточную вахту. Смена заступает на 2 дня, потом меняются. Контрактники говорят, несмотря на все новейшие технологии, программу комплекса радиопомех освоили быстро, за 3 месяца. Первый раз на вид она сложная. Наявом инсталирования ракетных систем «Искандер» у области Калининграда Москва je решила да odgovori vojnim kontramerama на план Sjedinjenih Američkih Država и НАТО-а да инсталирају противракетни штит у Европи, за који сматра да угрожава безбедност Руси. Такав развој догађаја упозорава да је могуће да поново дође до обновљања трке у нуклеарном наоружању, али и поставља питање да ли стари континент полако улази у процес етапног обновљања нуклеарног хладног рата између Америке и НАТО-а с једне и Русије с друге стране. Odnosi NATO-a i Rusije su najvažniji element od koga zavisi globalna bezbednost. Svako poboljšanje odnosa na liniji Brisel, odnosno Washington-Moskva, suštinski poboljšava stepen bezbednosti u svetu i obrnuto. Značajno pogoršanje odnosa ne samo da deluje remetilački na svetski mir, već kao direktnu posljedicu može imati lokalne ili regionalne sukobe. Zato se odnosima NATO-a i Rusije pridaje prvorazredan značaj.
U posljednje vreme zvanično je na delu resetovanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, što se automatski prenosi na odnose Alijanse i Moskve. Napuštanje hladnoratovskog sučeljavanja i početak nove ere u saradnji i strateškom partnerstvu trebalo je da bude ozvaničeno na samitu Alijanse u Lisabonu. U novom strateškom konceptu koji je na tom samitu usvojen, kaže se da je saradnja NATO-a i Rusije od strateškog značaja jer doprinosi stvaranju zajedničkog prostora mira, stabilnosti i bezbednosti. Najznačajnija novina u tom dokumentu je odredba da NATO ne predstavlja opasnost za Rusiju, te da Alijansa želi da vidi pravo strateško partnerstvo između NATO-a i Rusije i da u skladu sa tim očekuje uzajamnost od strane Rusije. Te formulacije su naišle na veoma pozitivan odjek u Rusiji. Zvaničnici Alijanse i Rusije su posle samita NATO u Lisabonu i samita NATO-Rusija davali optimističke izjave. Nemačka kancelarka Angela Merkel je rekla da su bivši protivnici Rusije i NATO načinili istorijski korak. Hladni rat je zaista završen, hrabro je poručila Angela Merkel i dodala: mislim da će saradnja s Rusijom biti prekretnica. Bivši vojni protivnik danas je postao partner. To je promjena u saradnji koja se može nazvati istorijskom. Da li je zaista hladni rat između NATO i Rusije završen ili je samo potisnut u drugi plan, preteći da u jednom trenutku eksplodira svom silinom i teško ugrozi mir i prosperitet međunarodne zajednice? NATO je na samitu u Lisabonu zvanično pozvao Rusiju na partnerstvo i saradnju u stvaranju teritorijalnog sistema protivraketne odbrane za euroatlantski region i u borbi protiv zajedničkih problema bezbednosti poput terorizma i ekstremizma, piraterije, šverca droge. Posebno je na sva usta hvaljena činjenica da je NATO prvi put u svojoj 60-godišnjoj istoriji u novom strateškom konceptu istakao da Rusija nije neprijatelj, odnosno da Alijansa ne predstavlja opasnost za Rusiju. Angela Merkel je upozorila da Rusiji i Alijansi prestoji dug put pre nego što ostvare značajan napredak u obezbeđivanju zajedničke bezbednosti. Učesnici Saveta Rusija-NATO su zaključili da je period zahlađenja i uzajamnih primedbi u odnosima Severnoatlantske alijanse i Moskve prevaziđen, te da počinje nova etapa punopravne saradnje. Rusija je prihvatila pruženu ruku saradnje, ali samo na bazi ravnopravnosti, posebno na planu izgradnje protivraketne odbrane. Ruski predsjednik Medvedev je predložio alijansi da zajedno s Rusijom brani euroatlantski prostor, slikovito rečeno rame uz rame, kao partneri koji imaju potpuno međusobno poverenje. Najteže iskušenje u odnosima NATO i Rusije će predstavljati pitanje protivraketne odbrane, koje će biti ključni kriterijum za ocenu da li su bivši vojni protivnici uspjeli da prevaziđu hladnoratovsku sučeljenost i postanu strateški partneri. Protivraketna odbrana će u narednom periodu biti pitanje svih pitanja u odnosima NATO-a i Rusije, odnosno Vašingtona i Moskve, i presudno će uticati na bezbednost celog čovečanstva. Od toga da li ćemo uspjeti da se dogovorimo o protivraketnoj odbrani zavisit će perspektiva saradnje Rusije i NATO-a, poručuje Dmitri Rogozin. Kakva je situacija na tom planu? Evropska protivraketna odbrana, koju nameravaju da izgrade Sjedinjene Američke Države i NATO, godinama je kamen spoticanja Moskve i Vašingtona. Američki protivraketni štit u Evropi predviđa instaliranje mobilnih elemenata sistema protivraketne odbrane nove generacije na velikom prostoru, od Poljske preko Češke i Rumunije do Turske, kao i na američkim ratnim brodovima u Sredozemnom moru, odnosno po čitavom zapadnom i jugozapadnom parametru ruskih granica. Međutim, Sjedinjene Američke Države ne planiraju da postave antirakete lovce samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi, po mišljenju ruskih generala, oslabile odbrambeni potencijal Rusije. Na samitu u Lisabonu krajem 2010. godine predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je NATO-u predložio da se stvori zajednički sistem protivraketne odbrane sa dve različite zone odgovornosti. Alijansa je taj predlog odbila. Dok su razgovori u toku, Vašington je potpisao ugovore o postavljanju elemenata protivraketne odbrane s Rumunijom i Turskom. Moguće je i postavljanje radiolokacione stanice u Gruziji. Sljedeće na redu je dolazak američkih ratnih brodova sa raketima presretačima u Španiju. Konačno, Vašington je rekao da će protivraketna odbrana biti stvorena sa Rusijom ili bez nje.
Moskva je ove izjave uzela u obzir i najavila simetričan vojno-tehnički odgovor. Administracija Baracka Obame je u septembru odlučila da odustane od svog prvobitnog plana raketnog štita, kojim je predviđeno postavljanje elemenata sistema protivraketne odbrane u Češkoj i Poljskoj. Vašington planira da program do 2015. ograniči na postavljanje raketa presretača na brodovima. Posle ovog datuma ipak bi trebalo da se baze protivraketne odbrane pojave u zemljama Istočne Evrope. Planirani radar u Češkoj u stanju je da drži pod kontrolom ruske strateške snage u evropskom delu zemlje. Amerikanci su na severoistočnoj granici Poljske postavili protivraketni sistem Patriot, što je uz radare antiraketnog sistema u Moskvi doživljeno kao pretnja ruskoj bezbednosti. Istupanje Sjedinjenih Američkih Država i sporazuma o protivraketnoj odbrani i razvoj sopstvenog sistema protivraketne odbrane od strane Vašingtona narušio je strateški paritet i stabilnost u svetu, smatra Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, i ocenjuje da će, ako Sjedinjene Američke Države ispune svoje planove na stvaranju protivraketnog štita, do 2018. ili 2020. godine štit postati ozbiljna pretnja za strateške nuklearne snage Rusije. Većina stručnjaka smatra da će odnosi Moskve i Brisela zavisiti prevashodno od toga kakav će biti postignut dogovor između NATO i Rusije oko protivraketne odbrane. NATO je zvanično pozvao Rusiju da učestvuje u projektu stvaranja protivraketne odbrane u Evropi. Rusija je spremna da sarađuje u toj oblasti, ali ne želi da učestvuje u sistemu protivraketne odbrane NATO-a. Moskva želi stvaranje sistema protivraketne odbrane od Vankuvera do Vladivostoka, što je malo verovatno. Suzdržanost Moskve proizilazi iz činjenice da Sjedinjene Američke Države planiraju da stvore ne sistem evropske, već sistem protivraketne odbrane NATO-a, pri čemu saradnju s Rusijom vide samo u pogledu korišćenja njenih radiolokacionih stanica. Ruski predsjednik Medvedev je u ekspozeu Federalnom saboru posljednjeg dana novembra 2010. godine rekao da je na samitu NATO-a u Lisabonu izneo inicijativu da se formira moguća arhitektura evropske protivraketne odbrane koja spaja interese Rusije i zemalja NATO-a i istovremeno osigurava zaštitu svih zemalja Evrope od raketnih napada. Uz ocenu da je to nesumnjivo pozitivan razvoj, Medvedev je upozorio da nas u narednoj deceniji očekuje sljedeća alternativa. Ili ćemo postići saglasnost o protivraketnoj odbrani i stvoriti punopravni zajednički mehanizam saradnje, ili će započeti novi talas trke u naoružavanju. Medvedev je još na samitu u Lisabonu jasno stavio do znanja da učešće Rusije u izgradnji evropske protivraketne odbrane može samo da bude partnersko i nikako drugačije. Ili će Moskva ravnopravno snositi odgovornost za bezbednost, deliti informacije i donositi odluke o ovim ili onim problemima, ili uopšte neće učestvovati u tom procesu. Ali onda će Rusija biti primorana da se brani, naglasuje ruski predsjednik. U poslanici Federalnom saboru Medvedev je poručio NATO-u da će u slučaju da se ne postigne sporazum o protivraketnoj odbrani, Rusija morati da donosi odluke o novom udarnom oružju, što bi otvorilo novu, izuzetno opasnu trku u nuklearnom naoružavanju. Naravno da u toj trci neće biti pobednika i Moskva ne želi da se događaje razvijaju po takvom scenariju. Moskva se zalaže za takav sistem bezbednosti koji će zaštititi od potencijalnih napada sa strane, ali i svesti na nemoguće napad od strane partnera. Zato je Moskva predložila stvaranje protivraketne odbrane po sektorima, odnosno svaki učesnik dogovora će biti odgovoran za svoju zonu bezbednosti i imati svoju protivraketnu odbranu, a ti sistemi će biti u kooperaciji preko centara upravljanja, pojasnio je rusku poziciju Medvedev. O tome je oštrim tonom početkom decembra 2010. govorio i ruski premijer Vladimir Putin. Ako na naše predloge dobijemo samo negativne odgovore, i šta više, ako se pored naših granica pojavi dodatna opasnost u obliku nove varijante trećeg pozicionog rejona, Rusija će jednostavno biti dužna da se zaštiti na razne načine, postavljanjem novih udarnih kompleksa protiv novih pretnji koje će se stvarati pored naših granica. To nije naš izbor, mi to ne želimo, rekao je Putin. Premijer se nadovezao i na inicijativu predsjednika država o zajedničkom radu na opštem problemu bezbednosti. Rusija bi mogla da se dogovori sa NATO o razmeni informacija o zajedničkom sistemu upravljanja.
postoji samo jedan uslov. Partneri moraju uzeti u obzir interese Rusije, inače će taj proces biti nemoguć. Kao konkretan primjer, Putin je naveo namjeru Sjedinjenih Američkih Država da postavi pored ruskih granica sistem radara i protivraketa, odnosno protivraketnu odbranu. Mi ne usmeravamo rakete ka vašoj teritoriji, a vi planirate da postavite rakete pored naše teritorije, pored naših granica. Kažete nam da ćete to učiniti da bi se zaštitili od, recimo, iranske nuklearne pretnje, ali takve pretnje sada nema. A ako sistem radara i protivraketa bude postavljen pored naših granica čak 2015. godine, one će raditi protiv našeg nuklearnog potencijala. I to nas naravno zabrinjava i mi smo dužni da preduzmemo konkretne mere, poručio je Putin. Glavni problem sada jeste u tome da umjesto zainteresovanog dijaloga dve jednake strane, Zapad može da pokuša da stavi Rusiju pred svršen čin. Pojasnio je suštinu neslaganja oko izgradnje protivraketne odbrane stalni predstavnik Moskve u NATO-u Dmitrij Rogozin. Protivraketna odbrana u Europi može da postoji ili ako Rusija u njoj učestvuje ili ako je usmerena protiv Rusije. Trećeg nema. Ako mi saznamo da se podiže vojna infrastruktura protivraketne odbrane na severozapadu ruskih granica, da ne govorimo o Arktiku, sektoru strateških snaga Rusije, mi ćemo morati da razvijamo ofanzivne snage kao protivtežu bilo koje protivraketne odbrane. Zajednička protivraketna odbrana je više ideološko pitanje, a ne problem bezbednosti, ubeđen je Rogozin koji kaže: ranije je zemlje NATO-a ujedinjavala parola, idu Rusi. Sada žele da je zamene novom, lete rakete. NATO, u kome o protivraketnoj odbrani odlučuju Sjedinjene Američke Države, a ne Evropljani, međutim, bez entuzijazma gleda na rusku ideju formiranja zajedničke evropske protivraketne odbrane. Problem je u tome što Sjedinjene Američke Države žele da jednim udarcem ubiju dve muve, smatra zamenik direktora Instituta za izučavanje Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, predsjednik Fonda podrške vojnim reformama, Pavel Zolotariov. Sistem protivraketne odbrane koji stvaraju Sjedinjene Američke Države može da ima dva cilja. Onaj koji je zvanično deklarisan, odbijanje potencijalne pretnje od strane Irana i Severne Koreje, i drugi, prednost u beskontaktnim ratovima budućnosti. Ta dva cilja su nespojiva. Prvi traži saradnju sa Moskvom. Trajektorija raketnog udara Irana na Sjedinjene Američke Države prolazi preko teritorije Rusije i bez zajedničkog sistema protivraketne odbrane nemoguće je zaustaviti te rakete. Ali za drugi cilj nemoguće je saradnja sa Rusijom. Onda će taj sistem za beskontaktni rat biti usmeren protiv Rusije i drugih zemalja istoka, što produbljuje jaz između Rusije i NATO-a i traži da se preduzmu adekvatne mere. Zapad mora da odluči šta zaista želi, da garantuje budućim generacijama sveta mir ili da nastavi suprotstavljanje. Rusija je svoj izbor već učinila, kaže Zolotariov. Problem je kulminirao kada su Sjedinjene Američke Države odbile da daju pismene, odnosno pravne garancije, da protivraketna odbrana neće biti uperena protiv Rusije. Moskva je zato krajem novembra 2011. godine najavila vojne protivmere. Između ostalog, radi se o uvođenju u borbeni sastav radiolokacione stanice sistema za obaveštavanje o raketnom napadu u Kaliningradu i opremanju novih ruskih strateških balističkih raketa perspektivnim kompleksima za prevladavanje protivraketne odbrane i novim vrlo efikasnim borbenim blokovima. Raketni kompleksi Iskander bit će instalirani u Kaliningradskoj oblasti, ali možda i u Krasnodarskom kraju, kao i u Belorusiji. Trupe za vazdušno-kosmičku odbranu, koje će se pojaviti do kraja 2011. godine, potpuno će obezbediti Rusiju od pogodaka zalutalih raketa. Operativno-taktički raketni kompleks Iskander pogađa ciljeve udaljene 280 do 500 km, ali već postoje rakete koje mogu preći do 2000 km. Mogu da nose kako obično, tako i nuklearno naoružanje. Iskander sa područja Leningradske oblasti mogao bi da uništava objekte u baltičkim zemljama i u istočnoj Poljskoj, sa područja Belorusije u centralnoj Poljskoj, a sa područja Kaliningradske oblasti u Nemačkoj. Oblast Kaliningrada u kojoj će biti raspoređen raketni kompleks Iskander je najpogodnija za ruske vojne kontramere Americi u ovom delu Evrope. Ta oblast je ruska enklava s najvećom koncentracijom najmodernijeg ruskog oružja, a nalazi se između Litvanije i Poljske.
Tu oblast je Staljin 1945. godine priključio Rusiji. Kaliningrad, međutim, nema direktnu kopnenu vezu sa matičnom teritorijom. U toj oblasti je Baltijsk, koji je glavna ratna luka ruske baltičke flote i najzapadniji ruski vojni garnizon. Postavljanje Iskandera samo je jedna od mera za delovanje protiv američkog sistema protivraketne odbrane na granici sa Ruskom federacijom, čije je Ministarstvo odbrane najavilo da će se aktivirati grupacije snaga flote, obustaviti likvidacija jedne od divizija raketnih trupa strateške namene, povećavati grupacije frontovske i avijacije dalekog delovanja. Planirani kompleks mera mogao bi da eliminiše pretnju koju Rusiji stvara američki sistem protivraketne odbrane tako što će omogućiti presretanje bilo kojih ciljeva, čak i na hiperzvučnim brzinama i u vazduhu i u kosmosu. Reču, ukoliko se ne postigne obostrano prihvatljiv model saradnje, protivraketna odbrana će postati glavna tačka sukoba NATO-a i Rusije, obnoviti trku na oružavanju, oživeti hladnoratovski duh. I umjesto strateškog partnerstva alijanse i Rusije, međunarodnu zajednicu suočiti sa obnovom strateškog neprijateljstva dve nuklearne supersile. To bi bio najveći izazov i najveća pretnja svjetskom miru u 21. veku. U isto vrijeme, kada je Moskva najavila vojne protivmere američkom raketnom štitu u Europi, Washington je krajem novembra 2011. godine odustao od svojih obaveza prema Rusiji po sporazumu o konvencionalnim oružanim snagama u Europi. Amerikanci su, za razliku od jednostranog izlaska iz sporazuma o protivraketnoj odbrani, ovoga puta našli kakav takav povod. Prebacili su krivicu na Rusiju, koja je od 2007. godine obustavila izvršenje svojih obaveza iz spomenutog sporazuma. Naizgled, to je odgovarajući i izbalansiran korak Washingtona. Bar je javnosti tako prikazano. Realnost je, međutim, i tu drugačija. Sporazum o konvencionalnim oružanim snagama u Europi predviđa ograničavanje pet kategorija običnog naoružanja i tehnike, kao i razmenu informacije i inspekciju. Iako se, naravno, ne može govoriti o izbalansiranosti vojnih potencijala strana potpisnica sporazuma, višekratna nadmoć NATO-a u odnosu na Rusiju, o kojoj je s ponosom govorio švedski ministar inostranih poslova Carl Bildt, neće biti samo očuvana, već će i jačati zbog toga što će se u Europi pojaviti elementi sistema protivraketne odbrane, koja je, kako smatraju ruski stratezi, usmerena protiv Rusije. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašaluk? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. U dokumentarnom filmu Pakao košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnih agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, Bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snage i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine možete poručiti na telefone 011-311-8290 i 011-311-8291. Moskva je 2007. godine donela odluku o stavljanju van snage pomenutog sporazuma, ali ne zato što nije žela da ga poštuje, već zato što su se suštinski promenile okolnosti koje su bile kada je sporazum dogovaran. Naime, prijem novih članova u NATO, do kojeg je došlo uprkos čvrstim obećanjima Zapada da se alijansa neće pomeriti ni za metar na istok prema ruskim granicama,
naglo je promenio odnos snaga u Evropi na štetu Moskve, koja je želela da izlaskom iz sporazuma o konvencionalnim vojnim snagama ponovo uspostavi paritet između NATO i Rusije. Taj problem je trebao da reši adaptirani sporazum iz 1999. godine, koji ne dozvoljava pomeranje vojske i infrastrukture NATO-a na istok. Taj sporazum je međutim postojao samo na papiru, jer je niz zemalja NATO-a odbio da mu se pridruži, počevši od tri pribaltičke republike, pa sve do Albanije, Slovenije i Hrvatske. I nisu ga sve potpisnice ratifikovale. Tako da je razlog za izlazak Moskve iz tog sporazuma, kako smatraju ruski zvaničnici, sasvim osnovan. Osim toga, posle ruskog istupanja 2007. godine, došlo je do nekih kvalitativnih promjena i rasporeda snaga na kontinentu. Sjedinjene Američke Države rešavaju da postave elemente protiv rakete odbrane oko Rusije. Planiraju da postave antirakete lovce ne samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi oslabile odbrambeni potencijal Rusije, zvanično partnera u bezbednosti, de facto potencijalnog protivnika. Objektivno, smatra bivši nemački kancelar Helmut Schmidt, ova promjena je u korist Amerike i na štetu svih ostalih. Nesporan je zaključak da neodustajanje Amerike i NATO-a od izgradnje protivraketne odbrane u Evropi, ruske vojne kontramere, te izlazak Amerike iz sporazuma o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi vraća takozvani proces resetovanja rusko-američkih i odnosa Rusije i NATO-a korak unazad. Očigledno je da je veoma težak put i dalek cilj da instaliraju protivraketni štit u Evropi za koji smatra da ugrožava bezbednost Rusije. Takav razvoj događaja upozorava da je moguće da ponovo dođe do obnavljanja trke u nuklearnom naoružanju, ali postavlja pitanje da li stari kontinent polako ulazi u proces etapnog obnavljanja nuklearnog hladnog rata između Amerike i NATO-a s jedne i Rusije s druge strane. Odnosi NATO-a i Rusije su najvažniji element od koga zavisi globalna bezbednost. Svako poboljšanje odnosa na liniji Brisel, odnosno Washington-Moskva, suštinski poboljšava stepen bezbednosti u svetu i obrnuto. Značajno pogoršanje odnosa ne samo da deluje remetilački na svetski mir, već kao direktnu posljedicu može imati lokalne ili regionalne sukobe. Zato se odnosima NATO-a i Rusije pridaje prvorazredan značaj. U posljednje vreme zvanično je na delu resetovanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, što se automatski prenosi na odnose Alijanse i Moskve. Napuštanje hladnoratovskog sučeljavanja i početak nove ere u saradnji i strateškom partnerstvu trebalo je da bude ozvaničeno na samitu Alijanse u Lisabonu. U novom strateškom konceptu koji je na tom samitu usvojen, kaže se da je saradnja NATO-a i Rusije od strateškog značaja jer doprinosi stvaranju zajedničkog prostora mira, stabilnosti i bezbednosti. Najznačajnija novina u tom dokumentu je odredba da NATO ne predstavlja opasnost za Rusiju, te da Alijansa želi da vidi pravo strateško partnerstvo između NATO-a i Rusije i da u skladu sa tim očekuje uzajamnost od strane Rusije. Te formulacije su naišle na veoma pozitivan odjek u Rusiji. Zvaničnici Alijanse i Rusije su posle samita NATO u Lisabonu i samita NATO-Rusija davali optimističke izjave. Nemačka kancelarka Angela Merkel je rekla da su bivši protivnici Rusije i NATO načinili istorijski korak. Hladni rat je zaista završen, hrabro je poručila Angela Merkel i dodala: mislim da će saradnja s Rusijom biti prekretnica. Bivši vojni protivnik danas je postao partner. To je promjena u saradnji koja se može nazvati istorijskom. Da li je zaista hladni rat između NATO i Rusije završen ili je samo potisnut u drugi plan, preteći da u jednom trenutku eksplodira svom silinom i teško ugrozi mir i prosperitet međunarodne zajednice? NATO je na samitu u Lisabonu zvanično pozvao Rusiju na partnerstvo i saradnju u stvaranju teritorijalnog sistema protivraketne odbrane za Evroatlantski region i u borbi protiv zajedničkih problema bezbednosti poput terorizma i ekstremizma, piraterije, šverca droge. Posebno je na sva usta hvaljena činjenica da je NATO prvi put u svojoj 60-godišnjoj istoriji u novom strateškom konceptu istakao da Rusija nije neprijatelj, odnosno da Alijansa ne predstavlja opasnost za Rusiju.
Angela Merkel je upozorila da Rusiji i alijansi prestoji dug put pre nego što ostvare značajan napredak u obezbeđivanju zajedničke bezbednosti. Učesnici Saveta Rusija-NATO su zaključili da je period zahlađenja i uzajamnih primedbi u odnosima Severnoatlantske alijanse i Moskve prevaziđen, te da počinje nova etapa punopravne saradnje. Rusija je prihvatila pruženu ruku saradnje, ali samo na bazi ravnopravnosti, posebno na planu izgradnje protivraketne odbrane. Ruski predsjednik Medvedev je predložio alijansi da zajedno s Rusijom brani evroatlantski prostor, slikovito rečeno rame uz rame, kao partneri koji imaju potpuno međusobno poverenje. Najteže iskušenje u odnosima NATO i Rusije će predstavljati pitanje protivraketne odbrane, koje će biti ključni kriterijum za ocenu da li su bivši vojni protivnici uspjeli da prevaziđu hladnoratovsku sučeljenost i postanu strateški partneri. Protivraketna odbrana će u narednom periodu biti pitanje svih pitanja u odnosima NATO i Rusije, odnosno Vašingtona i Moskve, i presudno će uticati na bezbednost celog čovečanstva. Od toga da li ćemo uspjeti da se dogovorimo o protivraketnoj odbrani, zavisit će perspektiva saradnje Rusije i NATO-a, poručuje Dmitri Rogozin. Kakva je situacija na tom planu? Evropska protivraketna odbrana, koju nameravaju da izgrade Sjedinjene Američke Države i NATO, godinama je kamen spoticanja Moskve i Vašingtona. Američki protivraketni štit u Evropi predviđa instaliranje mobilnih elemenata sistema protivraketne odbrane nove generacije na velikom prostoru, od Poljske preko Češke i Rumunije do Turske, kao i na američkim ratnim brodovima u Sredozemnom moru, odnosno po čitavom zapadnom i jugozapadnom parametru ruskih granica. Međutim, Sjedinjene Američke Države ne planiraju da postave antirakete lovce samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi, po mišljenju ruskih generala, oslabile odbrambeni potencijal Rusije. Na samitu u Lisabonu krajem 2010. godine predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je NATO-u predložio da se stvori zajednički sistem protivraketne odbrane sa dve različite zone odgovornosti. Alijansa je taj predlog odbila. Dok su razgovori u toku, Vašington je potpisao ugovore o postavljanju elemenata protivraketne odbrane s Rumunijom i Turskom. Moguće je i postavljanje radiolokacione stanice u Gruziji. Sledeće na redu je dolazak američkih ratnih brodova sa raketima presretačima u Španiju. Konačno, Vašington je rekao da će protivraketna odbrana biti stvorena sa Rusijom ili bez nje. Moskva je ove izjave uzela u obzir i najavila simetričan vojno-tehnički odgovor. Administracija Baracka Obame je u septembru odlučila da odustane od svog prvobitnog plana raketnog štita, kojim je predviđeno postavljanje elemenata sistema protivraketne odbrane u Češkoj i Poljskoj. Vašington planira da program do 2015. ograniči na postavljanje raketa presretača na brodovima. Posle ovog datuma ipak bi trebalo da se baze protivraketne odbrane pojave u zemljama istočne Evrope. Planirani radar u Češkoj u stanju je da drži pod kontrolom ruske strateške snage u evropskom delu zemlje. Amerikanci su na severoistočnoj granici Poljske postavili protivraketni sistem Patriot, što je uz radare antiraketnog sistema u Moskvi doživljeno kao pretnja ruskoj bezbednosti. Istupanje Sjedinjenih Američkih Država iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i razvoj sopstvenog sistema protivraketne odbrane od strane Vašingtona narušio je strateški paritet i stabilnost u svetu, smatra Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, i ocenjuje da će, ako Sjedinjene Američke Države ispune svoje planove na stvaranju protivraketnog štita, do 2018. ili 2020. godine štit postati ozbiljna pretnja za strateške nuklearne snage Rusije. Većina stručnjaka smatra da će odnosi Moskve i Brisela zavisiti prevashodno od toga kakav će biti postignut dogovor između NATO i Rusije oko protivraketne odbrane. NATO je zvanično pozvao Rusiju da učestvuje u projektu stvaranja protivraketne odbrane u Evropi. Rusija je spremna da sarađuje u toj oblasti, ali ne želi da učestvuje u sistemu protivraketne odbrane NATO-a. Moskva želi stvaranje sistema protivraketne odbrane od Vankuvera do Vladivostoka, što je malo verovatno. Suzdržanost Moskve proizilazi iz činjenice da Sjedinjene Američke Države planiraju da stvore ne sistem evropske, već sistem protivraketne odbrane NATO-a,
pri čemu saradnju s Rusijom vide samo u pogledu korišćenja njenih radiolokacionih stanica. Ruski predsjednik Medvedev je u ekspozeu u Federalnom saboru posljednjeg dana novembra 2010. godine rekao da je na samitu NATO-a u Lisabonu izneo inicijativu da se formira moguća arhitektura evropske protivraketne odbrane koja spaja interese Rusije i zemalja NATO-a i istovremeno osigurava zaštitu svih zemalja Evrope od raketnih napada. Uz ocenu da je to nesumnjivo pozitivan razvoj, Medvedev je upozorio da nas u narednoj deceniji očekuje sljedeća alternativa. Ili ćemo postići saglasnost o protivraketnoj odbrani i stvoriti punopravni zajednički mehanizam saradnje, ili će započeti novi talas trke u naoružavanju. Medvedev je još na samitu u Lisabonu jasno stavio do znanja da učešće Rusije u izgradnji evropske protivraketne odbrane može samo da bude partnersko i nikako drugačije. Ili će Moskva ravnopravno snositi odgovornost za bezbednost, deliti informacije i donositi odluke o ovim ili onim problemima, ili uopšte neće učestvovati u tom procesu. Ali onda će Rusija biti primorana da se brani, naglasio je ruski predsjednik. U poslanici Federalnom saboru Medvedev je poručio NATO-u da će u slučaju da se ne postigne sporazum o protivraketnoj odbrani, Rusija morati da donosi odluke o novom udarnom oružju, što bi otvorilo novu, izuzetno opasnu trku u nuklearnom naoružavanju. Naravno da u toj trci neće biti pobednika i Moskva ne želi da se događaje razvijaju po takvom scenariju. Moskva se zalaže za takav sistem bezbednosti koji će zaštititi od potencijalnih napada sa strane, ali i svesti na nemoguće napad od strane partnera. Zato je Moskva predložila stvaranje u Krasnodarskom kraju, kao i u Belorusiji, trupe za vazdušno-kosmičku odbranu koje će se pojaviti do kraja 2011. godine, potpuno će obezbediti Rusiju od pogodaka zalutalih raketa. Operativno-taktički raketni kompleks Iskander pogađa ciljeve udaljene 280 do 500 km, ali već postoje rakete koje mogu preći do 2000 km. Mogu da nose kako obično, tako i nuklearno naoružanje. Iskander sa područja Leningradske oblasti mogao bi da uništava objekte u Baltičkim zemljama i u istočnoj Poljskoj, sa područja Belorusije u centralnoj Poljskoj, a sa područja Kaliningradske oblasti u Nemačkoj. Oblast Kaliningrada u kojoj će biti raspoređen raketni kompleks Iskander je najpogodnija za ruske vojne kontramere Americi u ovom delu Evrope. Ta oblast je ruska enklava s najvećom koncentracijom najmodernijeg ruskog oružja, a nalazi se između Litvanije i Poljske. Tu oblast je stanje 1945. godine priključio Rusiji. Kaliningrad, međutim, nema direktnu kopnenu vezu sa matičnom teritorijom. U toj oblasti je Baltijsk, koji je glavna ratna luka ruske Baltičke flote i najzapadniji ruski vojni garnizon. Postavljanje Iskandera samo je jedna od mera za delovanje protiv američkog sistema protivraketne odbrane na granici sa Ruskom federacijom, čije je Ministarstvo odbrane najavilo da će se aktivirati grupacije snaga flote, obustaviti likvidacija jedne od divizija raketnih trupa strateške namene, povećavati grupacije frontovske i avijacije dalekog delovanja. Planirani kompleks mera mogao bi da eliminiše pretnju koju Rusiji stvara američki sistem protivraketne odbrane, tako što će omogućiti presretanje bilo kojih ciljeva, čak i na hiperzvučnim brzinama i u vazduhu i u kosmosu. Reču, ukoliko se ne postigne obostrano prihvatljiv model saradnje, protivraketna odbrana će postati glavna tačka sukoba NATO-a i Rusije, obnoviti trku na oružavanju, oživeti hladnoratovski duh. I umjesto strateškog partnerstva alijanse i Rusije, međunarodnu zajednicu suočiti sa obnovom strateškog neprijateljstva dve nuklearne supersile. To bi bio najveći izazov i najveća pretnja svjetskom miru u 21. veku. U isto vrijeme, kada je Moskva najavila vojne protivmere američkom raketnom štitu u Evropi, Washington je krajem novembra 2011. godine odustao od svojih obaveza prema Rusiji po sporazumu o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi. Amerikanci su, za razliku od jednostranog izlaska iz sporazuma o protivraketnoj odbrani, ovoga puta našli kakav takav povod. Prebacili su krivicu na Rusiju, koja je od 2007. godine obustavila izvršenje svojih obaveza iz spomenutog sporazuma.
Naizgled, to je odgovarajući i izbalansiran korak Vašingtona. Bar je javnosti tako prikazano. Realnost je, međutim, i tu drugačija. Sporazum o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi predviđa ograničavanje 5 kategorija običnog naoružanja i tehnike, kao i razmenu informacije i inspekciju. Iako se, naravno, ne može govoriti o izbalansiranosti vojnih potencijala strana potpisnica sporazuma, višekratna nadmoć NATO-a u odnosu na Rusiju, o kojoj je s ponosom govorio švedski ministar inostranih poslova Carl Bildt, neće biti samo očuvana, već će i jačati zbog toga što će se u Evropi pojaviti elementi sistema protivraketne odbrane koja je, kako smatraju ruski stratezi, usmerena protiv Rusije. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašalu? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. U dokumentarnom protivraketne odbrane po sektorima, odnosno svaki učesnik dogovora će biti odgovoran za svoju zonu bezbednosti i imati svoju protivraketnu odbranu, a ti sistemi će biti u kooperaciji preko centara upravljanja, pojasnio je rusku poziciju Medvedev. O tome je oštrim tonom početkom decembra 2010. govorio i ruski premijer Vladimir Putin. Ako na naše predloge dobijemo samo negativne odgovore, i šta više, ako se pored naših granica pojavi dodatna opasnost u obliku nove varijante trećeg pozicionog rejona, Rusija će jednostavno biti dužna da se zaštiti na razne načine, postavljanjem novih udarnih kompleksa protiv novih pretnji koje će se stvarati pored naših granica. To nije naš izbor, mi to ne želimo, rekao je Putin. Premijer se nadovezao i na inicijativu predsjednika država o zajedničkom radu na opštem problemu bezbednosti. Rusija bi mogla da se dogovori sa NATO o razmeni informacija o zajedničkom sistemu upravljanja. Postoji samo jedan uslov, partneri moraju uzeti u obzir interese Rusije, inače će taj proces biti nemoguć. Kao konkretan primer, Putin je naveo nameru Sjedinjenih Američkih Država da postavi, pored ruskih granica, sistem radara i protivraketa, odnosno protivraketnu odbranu. Mi ne usmeravamo rakete ka vašoj teritoriji, a vi planirate da postavite rakete pored naše teritorije, pored naših granica. Kažete nam da ćete to učiniti da bi se zaštitili od, recimo, iranske nuklearne pretnje, ali takve pretnje sada nema. A ako sistem radara i protivraketa bude postavljen pored naših granica čak 2015. godine, one će raditi protiv našeg nuklearnog potencijala. I to nas naravno zabrinjava i mi smo dužni da preduzmemo konkretne mere, poručio je Putin. Glavni problem sada jeste u tome da umjesto zainteresovanog dijaloga dve jednake strane, Zapad može da pokuša da stavi Rusiju pred svršen čin. Pojasnio je suštinu neslaganja oko izgradnje protivraketne odbrane stalni predstavnik Moskve u NATO-u Dmitrij Rogozin. Protivraketna odbrana u Evropi može da postoji ili ako Rusija u njoj učestvuje ili ako je usmerena protiv Rusije. Trećeg nema. Ako mi saznamo da se podiže vojna infrastruktura protivraketne odbrane na severozapadu ruskih granica, da ne govorimo o Arktiku, sektoru strateških snaga Rusije, mi ćemo morati da razvijamo ofanzivne snage kao protivtežu bilo koje protivraketne odbrane. Zajednička protivraketna odbrana je više ideološko pitanje, a ne problem bezbednosti, ubeđen je Rogozin koji kaže: ranije je zemlje NATO-a ujedinjavala parola, idu Rusi. Sada žele da je zamene novom, lete rakete. NATO, u kome o protivraketnoj odbrani odlučuju Sjedinjene Američke Države, a ne Evropljani, međutim, bez entuzijazma gleda na rusku ideju formiranja zajedničke evropske protivraketne odbrane. Problem je u tome što Sjedinjene Američke Države žele da jednim udarcem ubiju dve muve, smatra zamenik direktora Instituta za izučavanje
Sjedinjenih američkih država i Kanade, predsjednik Fonda podrške vojnim reformama Pavel Zolotariov. Sistem protivraketne odbrane koji stvaraju Sjedinjene američke države može da ima dva cilja. Onaj koji je zvanično deklarisan, odbijanje potencijalne pretnje od strane Irana i Severne Koreje, i drugi, prednost u beskontaktnim ratovima budućnosti. Ta dva cilja su nespojiva. Prvi traži saradnju sa Moskvom. Trajektorija raketnog udara Irana na Sjedinjene američke države prolazi preko teritorije Rusije i bez zajedničkog sistema protivraketne odbrane nemoguće je zaustaviti te rakete. Ali za drugi cilj nemoguće je saradnja sa Rusijom. Onda će taj sistem za beskontaktni rat biti usmeren protiv Rusije i drugih zemalja istoka, što produbljuje jaz između Rusije i NATO-a i traži da se preduzmu adekvatne mere. Zapad mora da odluči šta zaista želi, da garantuje budućim generacijama sveta mir ili da nastavi suprotstavljanje. Rusija je svoj izbor već učinila, kaže Zolotariov. Problem je kulminirao kada su Sjedinjene Američke Države odbile da daju pismene, odnosno pravne garancije, da protivraketna odbrana neće biti uperena protiv Rusije. Moskva je zato krajem novembra 2011. godine najavila vojne protivmere. Između ostalog, radi se o uvođenju borbeni sastav radiolokacione stanice sistema za obaveštavanje o raketnom napadu u Kaliningradu i opremanju novih ruskih strateških balističkih raketa perspektivnim kompleksima za prevladavanje protivraketne odbrane i novim vrlo efikasnim borbenim blokovima. Raketni kompleksi Iskander bit će instalirani u Kaliningradskoj oblasti, ali možda i u Мы находим сигнал, проводим его технический анализ, где исходя из данных диаграмм оператор видит, какую помеху и что ему с данным сигналом делать. Данный сигнал добавляется в банк радиоподавления и в дальнейшем по приказу уходит на другую аппаратную, которая уже совершает непосредственно радиоподавление данного объекта. Оператору провести контроль частоты 4470. Товарищ лейтенант, на данный момент на частоте 4470 наблюдается работа передачи цифрового сигнала, модуляция не определена. Подавить данную частоту. Есть. Старший лейтенант, частота 4470 на данный момент подавлена. Продолжать ведение контроля на данной частоте. Есть. Моим командиром была поставлена задача проведения контроля и дальнейшего подавления частоты 4470. Проблем с ее исполнением нет, техника работоспособна, экипаж к выполнению таких задач готов.
Площадкой для развертывания комплекса «Мурманск-БН» стал бывший аэродром в Кольском районе. С помощью этой системы военные Северного флота ведут радиоразведку и готовы в любой момент, если возникнет такая необходимость, полностью подавить сигнал противника. К примеру, наш корабль обнаружили пилоты вражеского самолета и хотят передать его координаты и другие данные в свой центр управления. Комплекс радиоэлектронной борьбы не позволит это сделать. После соответствующей команды самолет-разведчик мгновенно останется без связи. Диапазон частот от 8 до 12 МГц. К поиску приступить. Есть. Товарищ старший лейтенант, обнаружена работа на частоте 10-100. Вид работы ЧТ. Произвести технический анализ выявленной цели. Есть. Комплекс «Мурманск-БН» поступил на вооружение в декабре прошлого года. По сравнению с предыдущими образцами, скорость поиска цели увеличилась в разы. Для установки комплекса почти нет преград. Практически в любой точке Кольского полуострова можем развернуться, вести работу по применению в соответствии с предназначением. Работает комплекс автономно, питается от мощного надежного дизель-генератора. Техника перехватывает и глушит сигналы на огромном расстоянии. Диапазон действия впечатляет. От 3000 и выше. То есть 100% подавление будет на 3000. Выше 3000 будет уже в зависимости от условий распространения радиоволн, от условий прохождения радиоволны. Отсюда, в принципе, при обнаружении источника радиоизлучения на расстоянии, ну, например, до района Турции, данный комплекс достанет. Военные несут здесь круглосуточную вахту. Смена заступает на 2 дня, потом меняются. Контрактники говорят, несмотря на все новейшие технологии, программу комплекса радиопомех освоили быстро, за 3 месяца. Первый раз на вид она сложная. Најавом инсталирања ракетних система «Искандер» у области Калининграда, Москва је решила да одговори војним контрамерама на план Сједињених Америчких Држава и НАТО-а